I danas ću vam pokazati kako da napravite ovakav 3D hologram od obične plastike. Mnogo bolje se vidi u mraku, jednostavno se pravi, a siguran sam da će vam se svideti. Pa, počnimo. Kao što vidite, ovo je potreban materijal. Znači, ne treba puno stvari. Za početak crtamo ovakav oblik na papiru. Zatim ga isečemo i urežemo na kuticu od CD-a, znači na ovu plastiku. To bi trebalo tako da izgleda i trebaće nam 4 komada. Pažljivo secite i na kraju oholepkom zalepite ovakav oblik. Kad ste napravili ovakvu piramidu, stavljate u sredinu ovih leptira. Ovo je poseban video klip za holograme i ostavit ću vam link u opisu klipa. Ima raznih holograma, možete da istražujete i izaberete koji god želite. Nadam se da vam se svidio video klip, ostavite like, komentar i naravno subscribe.